Još smo Sutaška kanal, danas ćemo snimati parkour mapu, je. Kako sam bio obećao, snimat ćemo, ali nisam mogao jučer jer je bilo jako kasno, pa danas ćemo snimiti, je. Idemo snimiti. Ima malo stage-eva, ja mislim da ćemo cijelu mapu u ovoj epizodi prijeći i uzet ćemo kitone tamo, jer sam ja već igrao je. Već sam ja igrao ovu mapu. Da je teška, ne bojte se i ne znam što ću sa maču tu, pa ću vratit ću vam mač, ne mogu ga vratiti, jer ću uzeti hrane, koji ima i idemo, uspio sam vratiti, ajmo, idemo, ja nisam nešto kako parkouru, padat ću 100% uvijek, ajmo. I ako vidite ovu figuru pjesmu neku, to je od Ivice, on sluša, moj rođe mali. Idemo op. I nisam pao nijednom, to je super. Je ljudi, to je super. Ne, ovo sam slučajno, nisam ni pao dole, je. Šta ćemo da pravimo za ruče? Idemo dalje. Opa, ljudi. Šta se vama jede? Opa, dobro mi ide. Dok stream. Ljudi, ovo mi dobro ide dok streamam. Nisam nijednom fullo. Ja bi inače fullavo dosta. Ne ide mi baš parkour, ali ovaj put ide odlično. Treći smo stage. Odlično. Kako vi? Eto. A malo je teška mapa. Lag je ovdje bio neki. Onda nisam pao. Sad ovako gledajte. Tu trebate ovako. Gledajte. Sad ću ovako. Hop. Eto ga. Radio sam ja već ovo. Vidite. Malo more. Ali ako ste gledali Serbijana, on je ovo pokušavao. Bio mu je baš more parkour. Neke stare njegove epizode. Trebate gledat. Ne! Vratit ćemo se gore. Vratit ćemo se gore, ljudi. Gdje smo pali, ljudi? Ovo je tu. Idemo. Još sam vjerno prešao mapu. Ioj! Dobro, ovako. Trebate do kraja doći. Ajmo ovdje. O daj! Odmah kad mi je krenulo. Odmah mi više ne ide baš. Tako ljudi. Toga dobro mi ide, ljudi. Može i na stignemo u ovoj epizodi riješiti mapu. Pozdrav. Uspio sam. Jej. Ovdje. Često vi. Ne. Hajmo do gore. Kavo. Dobro. Ne. Šta Nika voli? Hajmo ovako. Ovo neću stići u ovoj epizodi. Ja vidim. Probat ću. Ovdje se. Kako sam glup. Ja sam ovdje već bio skočio. Gubim vrijeme na ovo. Ovo je najgori dio parkoura. Najgori dio parkoura. Dobro što nema onih ograda. Je li tako, ljudi? Tamo ne bi nikada da ko uspio. Barem imaju ovi. Barem ima sada već lik igru. To je pan, a sad tu smo jeli jučer. Šta još koristi?
ja moram skakati na to. Sjeli smo jučer, da. O, shvatio sam. Sad malo. Malo je teško. Što nisu mi stavili blok. Jes, uspio sam. I ovo je finalni stage. Ima ograda, šta što sam to rekao. Nisam baš, onda se, ma ovo preći. Ima loše ovo. Mrzim ja ograde. Aj, barem sam skočio na, barem sam uspio. Eto. I glave. Ovo je prelakan parkour, pa ljudi. Što ste vidjeli, gubio sam protiv prijatelja na parkouru. Ne znam, ja nisam u parkouru gubio. Nije u parkouru, nego u onoj PvP areni. Ovo me razdjeo. Stvarno padam. Stvarno padam. Ne želim padati više. Jubot, uspio sam. Ono je najgori dio. Jebut. Nisam još skočio na ovo. Ovako ćemo je. Jes, uspio sam. Pa. Ovo neću nikada riješiti. Znači da neću u parkour mapu nikada. I pišite mi komentar, čujete li da se imam još kakve parkour mape. Ne, na zadnjoj sam pao. Ajde, ovo ću prijeći. Jes, uspio sam. I vidite što imamo. Ja. I to je bilo sve od epizode. Nadam se da ste uživali. I čao. Pa pa. Tiki riki. Prvo ćemo se, nećemo odmah. Prvo idemo se vratiti. I ovdje ćemo završiti epizodu. Ćao.